Večeras počinje Zemun Fest. Šta čeka posetioce, u čemu će moći da uživaju pod otvorenim nebom od 17. do 22. augusta? To pitamo Nikolu Rajčića, on je član organizacionog odbora Zemun Festa, i Stefana Tešića, glumca. Oni su gosti Uranka. Dobro jutro. Dobrodošli. Srećan, da, ili dobar dan. Srećan početak. Hvala. Večeras Zemun Fest otvara film Nečista krv, greh predaka. Ko će sve od glumaca biti na sceni, da kažem, koga ćemo sve moći da vidimo? Evo, ujedno je ovo, mnogi kažu, prva beogradska projekcija, pošto je beogradska premijera za nekoliko dana, a mi kažemo da je ovo... Da, mi to nije na Paliću. Mi ovo kažemo da je zemunska premijera, pošto volimo da kažemo da je Zemun ipak nešto malo drugačije od Beograda. Šalu na stranu, što se tiče samih glumaca, to ćemo ostaviti kao jedno malo iznenađenje za sve posjetioce večeras koji budu došli na otvaranje Zemun Festa i da imaju priliku ujedno da odgledaju ovaj film premijerno, ako možemo da kažemo, u Beogradu, nakon Paličkog filmskog festivala. Nagrađivani film. Tako je, bio je u konkurenciji za Zlatni toranj. I nagradu publike je dobio. Tako je, i nagradu publike je dobio, ali bio je u konkurenciji za najbolji film na Paličkom filmskom festivalu. Eto, dugo očekivana ekranizacija posle 20-ih kusur, 30 u stvari kusur godina, ako se ne varam. Šerbeđija i... Da, Šerbeđija i Ljubo Tadića. Da, Ceca Ražnatović. Ceca, da. Tako da, eto, posle mnogo godina imamo novu ekranizaciju po romanu Nečista krv. Da. E sad, Stefane, vi ste i selektor. Pa tako mi je dodeljeno. Organizacijeni odbor. Dobro, lepo, lepo zvuči. Osim ovog filma, šta još možemo da vidimo? Naravno, i šta će biti tu od predstava? Kakav program očekujemo? Pa program je veoma sadržajan i raznovrstan. Naravno, filmove je birao kolega, ali Zemunski festival je inače bio poznat po filmovima. Tako je i počeo nepretenciozno od strane mladih ljudi, punih entuzijazma. Kasnije se on razvijao, uveden je pozorišni program. Ove godine ćemo imati tri dečije predstave u selekciji, Zlatokosa, Mi se ne rugamo i Bonton šume. I ja sam se vodio upravo onim što je bilo i na nekim konkursima, to je upravo ekologija i vršnjačko nasilje. Tako da ove predstave imaju tu interaktivnu crtu. Važne teme. Važne teme, upravo ta predstava Mi se ne rugamo, to je i za roditelje jako dobra predstava i upravo uči decu da kasnije ne upadnu u to vršnjačko nasilje. Znači, predstave su u petak, subotu i nedelju do 18 časova. Svi programi na festivalu su besplatni. To je važno da napomenemo. I pored filmova koji će takođe biti svako veče, večeras je, dakle, Nečista krv, raznovrsni su naravno i žanrovi. Imamo i koncerte i muzički program. To će Nikola možda još da detaljnije pomene, ali subota i nedelja su rezervisani na Zemunskom keju za Harima Taharija i Lexington Band, što je naravno i za mlađu publiku i za onu stariju takođe vrlo zanimljivo. Tako da je program besplatan i mi kao organizacija, Nikola na čelu, pozivamo sugrađane da dođu ranije upravo zbog epidemioloških mera koje moraju da se primenjuju. Nešto više o tome može, Nikola, vi možete da nam kažete, jesmo li bezbedni? Kako ćete? Pa jesmo, evo, mi možemo da kažemo da... Koliko posetilaca očekujete? Mi možemo sa ponosom da kažemo da smo i prošle godine u jeku pandemije održali Zemun Fest, dakle nismo prekidali realizaciju našeg projekta i prošle godine kada je ona korona, da kažemo, eksplodirala tokom leta, pošto smo vodili analize i evidencije, niko se nije zarazio na Zemun Festu. Tako kako od zaposlenih, kako od drugih ljudi koji učestvuju u organizaciji, tako ni od posetilaca. Pa možemo reći da je sve bezbedno, imajući u vidu da su sva dešavanja na otvorenom. Mi opet kao organizatori primenjujemo određene epidemiološke mere u skladu sa svim drugim festivalima koji su održani tokom ovog leta u Srbiji. I eto, ujedno apel da ljudi malo ranije dođu. Što se tiče samih mesta, na velikoj sceni imamo oko 700 sledećih. Da ima više lokacija. Tako je, na tri lokacije se po prvi put realizuje Zemun Fest.
700 sedećih mesta na otvorenom na velikom trgu, na malom trgu, na maloj sceni imamo oko 150 i na Zemunskom keju na platovu kod restorana Venecije tu će biti koncertna bina i tu će biti nastupi različitih izvođača, pa i ovih koje je spomenuo Harima Tehari koncert, tako je. Koga ćemo još imamo još tri klubska benda nekog pop rock žanra, onako prilično artistički zvuče i deluju, to su Swollen Mutants, Pre-Kardashians i Party Animals. Dakle, onako, što se kaže, za svačiji muzički ukus smo vodili računa kada smo kompletirali program. Nadam se još da će vreme da nas posluži. Hoće, juče je bila postavka svega toga i moram reći da su ljudi koji su radili baš onako bili izmoreni od sunca, ali evo danas je već neko malo zahlađenje, ako možemo da kažemo da je zahlađenje sa 30 stepeni. Očekujemo u narednim danima da bude prijatno uveče, tako da eto. Pretpostavljam da se najveći broj ljudi očekuje na koncertu Harima Taharija. Da, očekujemo veliku posvećenost. Harija je bio ovde kod vas, ako se ne varam, prošle nedelje. Prošle nedelje da, nije bio. Nije. Da, možda ste ga bili na nekoj televiziji. Da, možda je bio na drugoj, ali znam da je gostovao. Uglavnom, posle 5 godina negostovanja u Beogradu, ponovo je kod nas, evo na sreću u Zemunu. Pa svi su se uželeli, i muzičari i publika, tako da verujem da će biti sjajna atmosfera. Pa sigurno da hoće, ja bih samo pomenuo, pošto su i Harima Tahari i Lexington održali koncerte koji su imali karte koje su koštale recimo 2000 ili 3000 na stadionu, u Sava centru i to su bili sve puni koncerti, a sada kada je program još i besplatan i na otvorenom, verujemo da će privući, mi sad ne možemo da procenimo, možda bude i 5000, možda bude preko 10000, ali svakako se očekuje velika posvećenost tih koncerta. Gde, Stefane, vas možemo da gledamo? U pozorištu, tu ste dobrodošli. Da, pa trenutno su aktuelne predstave Udaj se muški, Glumica, Ćeri otvori oči, Crvena samoubistvo nacije, Odlazni terminal. Sad idem u Hrvatsku baš sa predstavom Udaj se muški. Glumica se igra, već igrali smo sad u Čačku, igrali smo na Paliluli i na Kulturnom letu, idemo 29. u Zrenjanin. Igrao sam u seriji Zlatni dani po scenariju Gordana Mihića. Sada je ta serija uvrštena u selekciju Sarajevo film festivala. Tamo su Nina Radulović-Lečić i Anita Lazić kao koproducentkinje. Tako da, eto, imam, ja se nadam, još nekih pozorišnih uloga će biti. Kako nas pozorišna sezona, nova pozorišna sezona očekuje? Pa ja se nadam da će biti malo izvesnija, jer mi smo imali mnogo termina koji su zakazani, pa su u posljednjem trenutku otkazani, čak i u Beogradu ili negde u nekim drugim gradovima. Naravno, moraju da se primenjuju i mere zahtevnije sad za organizaciju i za opštine i za publiku i za glumce. Ili imate neke najave za mere nove ili još uvek? Za sada ne, ali ja mislim da ako nešto bude najavljeno kao restriktivnije, da će pozorišta ponovo biti na udaru i to mi je jako žao. Zato što se pozorišta svrstavaju negde, da kažem, kao i klubovi, gde ipak publika u pozorištu je malo razuđenija i postoji neki prostor. Može da se kontroliše lakše. Pa može, ali nekako je akcenat i na početku, ja to kažem i za krizni štab, bilo na publici. Niko se nije bavio glumcima. Vi imate predstavu u kojima se glumci ljube u jeku kada je bila korona, gde se rukuju, gde se grle i vi ne možete da prerežirate komad. To bi onda bila druga predstava. Tako da niko tu nije uzima u obzir toliko glumce i one ljude koji rade oko ove pozorišne predstave koji se ne vide. Nikola, koliko je izazovno, evo drugi put već u jeku pandemije organizovati da kažem, festival, uopšte koncerte, pozorišne predstave, filmove i šta je ono što vas negde pokreće? Šta je cilj? Šta vas motiviše? Pa, sigurno nakon prošle godine, promenut ću ponovo 2020. godinu, bio je onaj kratak period kada je došlo do tog otključavanja i videli smo koliko zapravo svim našim sugrađanima fali malo tih gradskih dešavanja. A najlakše je bilo reći, ma neću da se petljam, nije sigurno, otkazujemo. Sigurno da su posetioci, ta je velika pokretačka energija za sve ljude koji učestvuju u Zemun Festu. A što se tiče samih nekih, ajde da kažemo, poteškoće u organizaciji, ne bih tu pravio neku veliku razliku. To su iste poteškoće s kojima se svakodnevno svi naši građani suočavaju bilo kojim poslom da se bave. Evo, Stefan je spomenuo glumce u pozorištu, ljudi koji rade u prodavnicama ili u nekim drugim javnim službama isto su izloženi
tim po teškoćama, tako da ne bih tu nešto sada nas posebno izdvajao kao organizator ovog festivala, ali svakako da su posetioci jedna velika pokretačka energija Zemun Festa. Ja bih izvinio, pa samo da pohvalim, s obzirom da su programi besplatni, to je za organizaciju bio jako veliki izazov. Ne naplatiti ulaznice, dobiti budžete, konkurisati i opravdati ta sredstva državi, gradu ili bilo kome ko je, naravno, raspisao konkurs i privatnim, recimo, sponsorima. To je jako veliki izazov i tu je pohvala, jer je festival krenuo upravo sa mladim ljudima različitih profesija da se gradi i sada je on izrastao u jednu veliku manifestaciju koja je pozicionirana u Beogradu. Mi zato smo i hteli da ostanu besplatni programi, iako uvek imate izazov da to ne bude besplatno, zato što je prosto skupa organizacija. Jasno, iz kojih razloga, da. Dakle, od 17. do 22. augusta, Zemun Fest, očekujete li još nekog osim Zemunaca? Svi Beograđani su dobrodošli. Dobrodošli, to sam htela da čujem za kraj. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu.